Vi prodajete papriku, paradajz, krastavce i luk, tako? Recite mi koja je cena svih ovih proizvoda? Ima, cena je maltene slična kao što je u marketima. Imate paradajz 80 dinara, paprika prva klasa je 120, druga klasa je 100 dinara, krastavci, kornišoni, salatari su 50 dinara, babora je 70 dinara, juta 15 dinara, luka 70 dinara. To je to što imate kod mene na tezi. To je prikladna cena, maltene kao što je u marketima. To je to. Koliko se kupuje? Pa obično vikendom se kupuje više, ako nedeljkom se kupuje manje i tako ovim danima. A inače kupuje se dosta paprika sad ovog puta kod mene, jer je stvarno kvalitetna bela, duga za pečenje, belučenje, prženje je odlična. Ali vi se pridržavate svih mera zaštite u izbijanju? Ja se strogo pridržavam, više i radi sebe, ali poštujem odgovornost i to... Nema šta, tu mora da se poštuje sve mere, jer stvarno ne zna se s kim može da stupite u kontakt i ko može. Neko nosi, neko ne nosi, a ja nosim i poštujem sve ove mere. Recite mi, po kojoj ceni prodajete paradajz? Ja trenutno je sad cena 90 dinara, 80-90 dinara. To je moja proizvodnja iz Male Plane. Recite mi, vidim imate i šljive u prodaji, isto prvi rod. Da, šljive su 70 dinara, to je čačanska rodna. Kako je situacija, da li naši sugrađani kupuju? Pa kupuju, da ti kažem, Jano, u suštini kupuju. Imamo i katarion, imamo i cveće, suvo cveće, isto kupuju. Kome treba, taj kupuje. Recite mi, vi svakako se pridržavate ovih mera u suzbijanju virusa. Mi se pridržavamo strogo po naređenju kako je, mi se pridržavamo meri. Ne. Da li se naši sugrađani pridržavaju kada dođu kod vas, da li imaju maske? Kako ko, neko se pridržava, neko ne, ali zavisi. Ali većinom se pridržavaju svih mera. Vaša tezga je prepuna svežeg voća i povrća, recite mi šta imate u ponudi i po kojim cenama prodajete? Pa imamo, eto, paradajska i siju papriku, jednu drugu, tikvice, krastavac, šljiva, višnja, svega, ima samo pare, nema, ne može se proda, to je problem najveći. Koje su cene? Pa evo, paradajs imamo 80, 70, 60, kajsija 100 dinara, paprika 80, krastavac 40, tikvice 40, šljive 70, višnje 60 i tako. Koliko se kupuje i šta se najčešće kupuje? Pa malo paradajsa, samo više, to je salatina, ovo je sve i voće. Voće se malo kupuje više, a ovo je sve drugo slabo. Nema pare, nema narod para, korona učinila svoje i to je to. Na vašoj tezgi vidimo prepuno je, ima dosta proizvoda. Naravno, kao i uvek, mislim kad god sam ja tu, uvek je, tezge su pune sa robom, to je podrazumeva se. Imate paradajz, ovde su i dinje u ponudi. Domaće dinje po ceni od 120 i 130 dinara za kilogram, ali sveže su i taze dinje domaće proizvodnje. Paradajz takođe domaći 70 i 80 dinara za kilogram, krompir 50, prva klasa krompira, beli luk 450 kilo, crni luk od 50 do 80 i pasulji, ova suva roba, orah, lešnici, bademi, aleva, paprika, suva paprika i tako to su moji artikli. Recite mi, koliko se kupuje i šta najčešće kupuju naši Kalančani? Pa zavisi to od dana do dana, ali u principu, znači, kupuje se to za salatu, znači paradajz, paprika, krompir, kako koji dan, neki dan se kupuje baš dosta, neki dan slabije, crni luk onako slabije, pasulji se kupuju onako solidno, lepo se kupuju sad za letnji period pasulji, pasulj se lepo kupuje sad. Evo, vi se pridržavate svih mera zaštite? Dinje idu solidno, ne kao do pre 3-4 godina, ranih godina, ali ide prodaje opet, ono, solidno. Pridržavate svih mera zaštite od virusa korona, pa kakva je situacija, da li se i naši sugrađani kada dođu ovde na pijacu pridržavaju, da li imaju maske? Pa jesu, evo zadnjih dana skoro svi koji uđu u pijacu nose maske, znači retko da neko dođe bez maske, a i mi se trudimo koliko god je moguće da nosimo maske ove. To baš kad nešto pijemo kafu ili ono doručkujemo da skinemo masku ovako. Trudimo se da nosimo koliko, mislim, i ovo toplo vreme to dozvoljava.
ali mora se, šta ćemo, takva je situacija svuda u svetu.